Stefan i Filip se igraju. Stefi, jel hoćeš da baciš svoj avion da te snimim ono što si tražio? Hajde. Hajde, idi baci tamo da te mama snimi. Baci ovde. Hoćeš? Hoćeš da baciš? Gde si? Hajde idi tamo na sredinu kao malo pre što ste bacali. Šta ti ne možeš? Jesi tebi spava? Evo, samo da snimim bat. Hajde baci. Dobro, sad ti bi okej. Okay. A još jedno. Sad malo ve... Bravo, bato! Šta je? Hoćeš ti da baciš? Hajde. A? Kako ti hoćeš? Ok. Bravo! Još jedno. Evo, izvoli. Opa! Ajde. Bravo, Filip. O, bravo, bato. Jel može Nana da proba? Dođi. Ajde, hoću da baci. Bravo, ajde sad ti Nana probaj. O, bravo, bato. Taj je baš puno letao. Ide mama da snimi tatine Lili Pilis. Ajde. A gde ti je frizbi? Gde je? Malo pre sam pročitala jedan komentar da... Ajde. Bravo, bat. Malo pre sam pročitala jedan komentar kao da očekuju videa što više iz prirode, jer je decu i potrebno voditi u prirodu što češće. Pazi tatinu biljku. I onda sam došla na ideju da snimim naše dvorište, koje naravno još nije završeno, ali mi ponekad nigde ni ne idemo iz dvorišta, jer imamo dosta prostora i deca mogu stvarno da se lepo ovde zabavljaju. Čak voze i bicikla ovde po travi. I imao jedan autić, kao malo veći, kao neki džip. Mi ga zovemo Buggy. I onda to Filip vozi, imaju Jumping Castle. Imali su i trampolinu, ali trampolina je propala, pa smo morali da je bacimo. Hoću da vam snimim Draganove Lili Pilis. Ko se seća kad smo ih sadili? Evo, pogledajte. Ova strana je porasla baš. To smo sadili. E onda je Dragan nedavno posadio ove ovde. Sad one su još male. A ovde, kod šeda, vidite kako je poprskao da mu trava požuti. Sad tu će on da posadi isto čitavom dužinom. Tako da će da napravi kao tu kocku, vidite. Tu kocku. I bit će to lepo kad poraste. Kaže Mila. Evo, ko se seća kućice? Sećate se kad smo je pravili, ali još je nismo završili. Dragan treba da napravi neka vrata i ja hoću ovde dole, i treba prag, i ja hoću ovde dole da stavim zemlje i da posadim cveće. Draganov šed znate, sad tamo ispred šeda ima njegov materijal, dok on to sve završi. Posadio je tu i neke voćkice. Evo ih ovde. Ali to sad moramo još da završimo, da izbetoniramo i da sve to vratimo i sklonimo. Ali on nešto pravi neku izolaciju unutra, pa je sve napolju sada. Jesi ovo ti pravio, Filip? Ne. A? Ne. Ko je pravio ovo? Ko pokriva terasu kod babe i dede? Tato. Tata je srušio čitavu terasu zato što je bio
prvo pukao i sad je stavio daske i sad meri. Pa će da stavi. Šta ćeš staviti preko, Draganče? Plastiku. Hoću da vam snimim, ova ulica izlazi na srpski centar. Srpski kulturni centar Nikola Tesla. Samo kiša pada, ne znam. I sad idemo ovuda, zato što oni vole kada auto malo odskoči, to jest Filip voli. Ovo ispred nas, sad ćete da vidite, to je Nikola Tesla centar ovde u Daftonu. Tu se organizuju svadbe, veselja, krštenja, onda igraju balote isto. Evo te onda snimim, aj ovako. Probat ću da otvorim. Onda tu iza igraju i balote, okupljaju se, i to sam rekla da ću doći jednom da snimim, ali nisam nikada. Srpski kulturni centar Nikola Tesla. Možda sam vam to jednom i snimila. Kod nas kiša pada. 13 stepeni, možda je čak u Srbiji toplije. Ne, 14 stepeni. 14 stepeni, eto, na, u autu piše da je 14 stepeni. Evo nas, stigli smo u Okli. Imamo nekih sat vremena, čekamo Stefana da završi njegove obaveze. Došli smo u jedan parkić ovde. Pa ćemo posle toga ići na ručak. Da vam snimim malo i ovaj ovde deo. Inače, Okli je naselje, to je grčko naselje. Možda sam vam jednom i snimala, ne znam. Tamo, tu jednu ulicu gde su restorani. Idemo sad, bebo. Idemo sad tamo malo. Iza ćoška. Da snimimo. Pa ćemo onda snimiti tu ulicu kad budemo išli da ručamo. Šta ti, ne možeš da šetaš? Hoćeš da te mama nosi? Nanica, izvoli ove tvoje stvari. Lećimo. Gde trčimo? Sad ćemo mi ovde da pređemo. Pokupimo Stefana i idemo dalje. Danas je radni dan, četvrtak. Ajmo polako. Teta će da nas sačeka. Hajmo. Idemo. Ti ideš brže. Čekaj. Moraš polako da ideš. A? Ti ćeš da klikneš, važi. Važi. Možeš. Polako samo. Bravo. Ajde. Klikni. A nisam ništa uspjela da vam snimim. To ću jednom kad dođemo ovde sama bez njih. Ajmo polako, pređemo put. Bravo. Ovo im je ovde shopping centar. Možete tamo da uđete. Dođi, Fičko, naš auto je na ovu stranu. Jednom ću to ja sama snimiti. Kad budem dolazila jednom bez dece, pa ću vam lepo snimiti. A više nemam ni stalak za telefon, za auto, tako da ne mogu da snimim ni dok vozim ove uličice ovde. Evo, dok sačekamo da se Filip sam zaveže, da stavi pojas, pošto on sada hoće sam to da radi. Nemam više stalak za telefon u autu, zato što imam novi telefon. Dragan mi je kupio novi telefon, bi mi je rođendan pre desetak dana, i Dragan mi je kupio novi telefon, i sad nemam ni stalak, ni da snimam za ovaj novi telefon, ni ništa. Ali počet ću da koristim svoju kameru. Kupila sam sve šta mi je potrebno, samo treba sad da namestim. Eto, ovo je mali deo Oklija, ali volela bih da mogu da vam snimim više. Snimit ću jednom kad budem došla ovde sama bez dece. Kad si to uspeo sve da uradiš? Ja taman
pravim ovaj jedan video što sam snimala i dvorište i to kad vidim ti uradio. A u tom videu rekla kako ćeš ti to pripremati, jel znaš? A? Samo se ovo sad... Kaš to saditi? Sad ima vremena. Ništa, eto. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. I do sljedećeg videa mi vam šaljemo veliki pozdrav. Molite vidjeti, ja nisam opetom. Stvarno, u ovom videu nije trebalo da budeš, ali vidim u kući niko se ne čuje. Ja bila u sobi, radila video, vidim niko se ne čuje, ja izađem deca napolju, Dragan i Filip kopaju. A vi kako Filip kopa, pogledaj ga. Pogledaj kako je sladak. Gdje si mali frajeru? Odjavljamo ovaj video i eto, do sljedećeg videa šaljemo vam veliki pozdrav. Ćao!